Iako je u matematici apsolutna vrednost broja nula samo nula, Novopazovčanina Đorđiju Blagojevića nula na kraju broja šasije putničkog automobila Renault Kangoo, koji je u njegovom vlasništvu preko 10 godina, košta živaca, vremena i novca. Ne znam da li je ovo republički ili pokrajinski zakon. Vozilo je kupljeno prije 12 godina, nije imalo na šasiji ukucan broj. U Staroj Pazovi na tehničkom pregledu su ukucali broj. Sada, kada sam došao ove godine da registrujem, nije mi niko obavestio nas da vozila koja imaju ukucane brojeve na kraju nulu, da budu podvrgnuta, da će biti podvrgnuta kontroli da bi mogli na vreme da dođemo da registrujemo svoja vozila. Međutim, ja sam došao, nisam to znao. U Agenciji za registraciju u Novoj Pazovi Blagojeviću je rečeno da s obzirom da se broj šasije njegovog automobila završava nulom, treba da bude utvrđeno da li je u pitanju nula ili slovo O i da sada mora da zameni saobraćajnu dozvolu. Stavljen sam pred svršen čin, treba da idem u selo, imam svoju kuću, imam voćnjak, ne mogu da pređem u Bosnu, ne mogu da pređem s papirom bez saobraćajne dozvole. Šta je sporno u stvari na vašem broju šasije? Sporno je da li je nula ili O. Poslednja cifra. Poslednji broj, da li se vodi kao nula ili O. Nije mi 1400, tražem i za novu saobraćajnu dozvolu. Nekako ću se iskucati, platit ću ja to. Ali je problem što ja 10 dana najmanje, a možda i 15, tako mi je rekao na šalteru. Ne mogu dobiti saobraćajnu. Tako da meni propadaju moji planovi. U agenciji gde je automobil registrovan nisu bili raspoloženi da pred našom kamerom objasne šta se promenilo u postupku i zašto je sada neophodna zamena saobraćajne dozvole. Ovaj čovjek je u nemoći potražio pomoć u našoj kući. Iznervirao sam se toliko, zato sam i došao u TV Stara Pazova da se požalim ako je vredi se nekome žaliti, da to ne može tako da se radi sa ljudima. Ako nova saobraćajna dozvola ne stigne pre 1. maja i Uskrsa, Đorđija Blagojević neće moći svojim vozilom u Republiku Srpsku u rodne Miliće. Dobio je papir koji je svojevrsna zamena za saobraćajnu dozvolu i važi samo na teritoriji Srbije. A da ga je neko obavestio o ovoj novini, registrovao bi automobil ranije.